Marko Milošević, sin bivšeg predsednika Srbije i Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića, posle više godina pojavio se u javnosti i govorio je pred kamerama. On je prisustvovao otkrivanju spomenika svome ocu u Moskvi, mada je za njim raspisana poternica Interpola, jer se u Srbiji sumnjiči za učešće u organizovanom kriminalu. On je na otkrivanju spomenika bio u društvu Aleksandra Zalodostonova, zvanog Hirurg, vođe motokluba Noćni Vukovi, bliskog prijatelja Vladimira Putina. Milošević se obratio sledećim rečima. Kao što je na ovoj tabli napisano, mi smo, nažalost, bili proba onoga što se dogodilo u Rusiji, što se sada događa u Ukrajini. Jugoslovenska kriza i ratovi su isti, samo je ovo sada u Ukrajini ubrzana varijanta. Mi smo, nažalost, bitku izgubili, ali rat, nadam se, nismo. Na našim greškama i na našoj sudbini Rusi su naučili lekciju i pobedit ćemo, to je rekao Milošević. U sjanju analiziramo ove poruke i pitamo šta simbolizuje postavljanje spomenika Miloševiću u Moskvi, da li je taj potez baš u ovom terminu upućuje i neke dublje poruke, šta je porodica Milošević ostavila Srbiji, a šta joj je ostala dužna, i da li je spomenik Slobodanu Miloševiću delo ponosa ili vrhunac cinizma? Ovih dana je opisan na oba načina. Čućemo šta o tome misli moji sagovornici. U studiju su Toma Fila, advokat i član glavnog odbora Socijalističke partije Srbije. Dobroveče. Poštovanje, hvala vam na vremenu. Hvala vama što ste me pozvali. I Aleksandar Cvetković, član predsedništva Srpskog pokreta obnove SPO. Dobroveče, hvala na pozivu. Da. Evo, gospodine Fila, pre nego što vi kažete vaše mišljenje, da li je vrhunac cinizma ili potez ponosa, mada pretpostavljamo šta će biti vaš opis, da čujemo kao prijatelje porodice šta biste rekli o samom Marku Miloševiću, odnosno o ovom pojavljivanju par minuta pred kamerama što smo mogli da vidimo. Da li imate eventualno neki kontakt? Kako vam izgledao na ovim snimcima? Videli ste fotografije, a i režija je pripremila. Vidjet ćemo i sam njegov govor i naravno slike. Da vam kažem, ja njega nisam upoznao nikad. U toku hapšenja njegovog oca, sutradan se on javio, rekao je nešto da njegov otac treba odmah da izađe iz zatvora. Ja sam rekao da to tako odmah neće moći i da ćemo da vidimo u proceduri. Onda je rekao da, ne znam šta je rekao, nešto da mu advokati otprilike ne trebaju u tom slučaju i tako dalje. Jer su se ogrešili o njega i ja više ga nisam u životu ni čuo ni vidio. Što se toga tiče. E sad, što se tiče spomenika, mi smo mislili, mi mislimo članovi SPS-a, da je to dobro da se podigne spomenik njemu. I isto tako smo smatramo da je potrebno po proteku nekog određenog vremena potrebno podići spomenik i Miloševiću ovde. Zato što znam da se nećete složiti, naravno, ali nije ni bitno. Bitno je zbog nečeg drugog, da vam kažem. U Francuskoj postoji zakon koji traži od smrti 50 godina da prođe, da bi svi pomrli savremenici i da se onda utvrdi da li je taj čovjek zaslužio da ima spomenik ili ne. Evo sada je 1980. je umro Josip Broz Tito, za koga uglavnom deca i nisu nikad ni čuli. Ja sam, nažalost, morao da živim u to vreme i branio sam u to vreme najviše. I još nije prošlih 50 godina. To je 43, valjda je tako. Još 7 godina. Kosta Čavoški, koji je bio isto opozicija u odnosu na ono što ja mislim, je tražio da bude 20 do 30 godina. Ja mislim da bi 50 godina možda bilo mnogo, ali 20 do 30 godina treba da bismo sagledali šta je zasluga tog čoveka ili nema zasluge. Znate, to je moje mišljenje. A što se tiče spomenika u Moskvi, u redu je, ti Rusi su na neki način, to je znak izvinjenja Rusije, jer Rusi su glasali za sankcije. Za bombardovanje nisu, zato što nisu ni tražili odobrenje Saveta bezbednosti, nego su nas izbombardovali. Ali za sankcije su tražili,
I Rusi su glasali za to. A mi smo iscrpljeni i bili od sankcije. Tako da je taj, da ja pozdravljam u ime Socijalističke partije da se podigne taj spomenik tamo, a posle po proteku nekog vremena Milutin Mrkonjić je, evo da vam ispričam jednu anegdotu. On je ljut bio na mene. Jer je očekivao od mene da ću ja da zagovaram da se odmah podigne spomenik Slobodanu Miloševiću. A ja sam rekao da ne. Da ne treba. Da treba izvesno vreme da prođe. Da mi videli. Objektivno. Da li je to velika zasluga, na primjer, Dayton njegov. I da li uopšte njegova zasluga. A Dayton je Republika Srpska i tako dalje. Zaklinju se u Dayton. Da li je Kosovo bilo dobro ili nije dobro ponašanje. Ja kažem, ja lično mislim da smo mi ostavili vašoj generaciji rešenje Kosova i da je to krivica svih nas. Slobodan Milošević je moje godište. 20 dana je mlađi od mene. Tako je, evo to što sam rekao. Tako je, otvorili ste jedan važan deo, svakako ćemo tokom emisije detaljnije govoriti upravo i razraditi ovu temu. Gospodine Cvetkoviću, kada ste videli vest o otvaranju spomenika Miloševiću, šta ste pomislili s jedne strane, i danas Marka Miloševića, šta ste pomislili s jedne strane kada ga gledate kao nekog svog sunarodnika, Srbina iz Beograda, ne zaboravite to, a sa druge strane nekadašnjeg pa praktično protivnika, s obzirom na to da ste i sami 1991. godine bili na ulicama, da ste se borili demonstracijama protiv režima i vlasti kojim je on pripadao i porodice Milošević. Pa, vidite, ovako od 90. pa nadalje, to su generacije ljudi koji su, kao što kažete, borile se na ulicama, odnosno i na izborima i na svim mogućim mestima protiv jednog režima koji je vodio ovu zemlju, po mom mišljenju, po mišljenju mnogih, u najkatastrofalnijem periodu naše istorije. Znači, ja ću se složiti sa gospodinom Filom oko toga da mora da prođe određeni protok vremena da bismo svaku istorijsku ličnost mogli da ocenimo sa istorijske tačke gledišta. Međutim, sa političke tačke gledišta to je nešto što možemo da ocenjujemo svakodnevno i to je, nažalost, i ovaj spomenik i ova sada priča o Marku Miloševiću vratila u svakodnevicu ljude za koje moje mišljenje i mišljenje Srpskog pokreta obnove je da ne bi trebalo nikada više da ih doživimo. Iz prostog razloga što ono sve što nam se desilo je ipak rezultat jedne pogrešne politike. To se često prenebregava i zaboravlja i ovde u javnom mnjenju upravo zato što je prošlo mnogo godina i stasale su neke generacije koje se ne sećaju 90-ih godina. Ne sećaju se, kao što rekao ste tomu, ni Tita, ni tog vremena, a ne niti čuju mnogo o tom vremenu. Zauzimamo neke predrasude, stavove, otprilike o ovome, onome i tu se završava svaka diskusija i svaki dijalog, što je pogrešno. Mislim da jednostavno bismo morali sada u toj svakodnevnoj priči da procenimo politički domet Slobodana Miloševića i njegovog doba, a taj politički domet je potpuni poraz Srbije, potpuno rasulo. Prva tajkunizacija, pogrešna privatizacija, strahovito rasejavanje ljudi. Znači, stotine hiljada najboljih su otišle 90. pre rata, širom sveta. Onda tokom ratova, sve one izbegličke kolone koje su napunile Srbiju zbog pogrešne politike. To je ono što moramo i treba da se pominje mlađim naraštajima, da jednostavno nije bilo pogrešno to što je Slobodan Milošević izgubio rat. Pogrešno je bilo što ga je uopšte počinjao. I opet, tu ne možemo pobeći od odgovornosti i Srbije. Znate, non-stop se odavde slala poruka Srbija nije u ratu. To je bila rečenica samog Slobodana Miloševića. Srbija nije u ratu. Ali građani Srbije su bili u ratu. Naši rođaci, prijatelji su ginuli na ratištima van Srbije. I sada mi možemo da pričamo o radikalskoj politici velike Srbije. Mi možemo da pričamo o političkim idejama. Ali znate, kada dođe do izginuća građana Srbije, ako ništa drugo, najmoralnije je bilo da predsednik te države makar jednu sahranu poseti, makar jednoj porodici izjavi saučešće. Mi sada slušamo narative da li je predsednik sadašnji Vučić bio u školi Vladislav Ribnikar ili nije, da li je imao dovoljno empatije ili nije. Slobodan Milošević nije izrazio saučešće javno ni jednom jedinom poginulom Srbinu bilo gde van Srbije.
nego je ponavljao tu floskulu Srbija nije u ratu. Znači, i sad samo još jedna stvar. Ako govorimo o Jugoslaviji. Da, ako govorimo o istorijskom tom o 50 godina, tu opet dolazimo do još jednog političkog podteksta, a to je da mi i danas živimo u zemlji koja nije otvorila dosijea komunističkih tajnih službi od 1944. Mi nismo otvorili javnosti dosijea OZNE, UDBE. Tu je problem. Vi ne možete doći do istorijske istine ukoliko ne otvorite ono što krije politika, ono što krije država. I zato je, recimo, 50 godina, znate, vi ćete i u CIA i u FBI dobiti dokumenta posle određenog protoka vremena, upravo zato da bi se dobila istorijska slika svakoga koji je vodio tu zemlju ili koji je učestvovao na neki način u politici te zemlje. Vi to u Srbiji nećete. I to je ogroman problem. I od koga beže sve vlasti u ovoj zemlji. Upravo kada vi, gospodine Fila, kao neko ko pripada Socijalističkoj partiji Srbije veoma dugo... 6-7 godina, nevo. Dobro, vezujete se za to. Branili ste Slobodana Miloševića i prosto to je tako. Možda sada formalno samo u glavnom odboru pripadate zadnjih 6-7 godina. Da li možete da se složite da su ove odgovornosti koje smo sada čuli zaista i objektivne kod Slobodana Miloševića? Ja sam rekao da treba vremenski protek. Da mi vidimo šta je ko grešio, ko je radio dobro, ko nije. I u kom delu je bilo sa Zapada. Ja znam da, na primjer, kod 5. oktobarske, evo recimo gde postoje velike razlike. Ja znam, jer su dolazili i kod mene, jer tada nisam bio u Socijalističkoj partiji. Da. I onda su govorili ogromnom novcu koji je ulazio u zemlju da bi se štampale plakate, gotov je, da imaju mobilne telefone i satove i tako dalje. Ti gladni studenti i tako dalje. Nije to baš tako čisto, znate. Zato taj protek vremena mora da prođe. Da bi mi videli. Slažem se da se otvore arhive OZNE. Jer bio sam predsjednik Advokatske komore Srbije, na primjer. 1991. godine sam tražio da se rehabilituju ljudi koji su streljani od OZNE odavde. I onda mi je predsjednik Vrhovnog vojnog suda. Ajde, Tomo, da vidiš kako ćeš ovo da rehabilituješ. I donesu proglas iz Kruševca. Kaže, kao neprijatelji države, streljani su i 11 ljudi, SFSN. Kaže, kako ćeš da rehabilituješ i kako ćemo da vidimo. Znate, zato što neka arhiva mora da postoji. Da mi ne znamo ni gde je Draža Mihajlović ubijen. Ne znamo ni za Kalabića jer je izdo ili nije izdo. Jer ovamo ili onamo. Ali sve se namerno drži upravo u tom. Naravno, to se i slažem ja. Namerno, tako. Mislite da ćemo za uvek kao javnost ostati uskraćeni za te arhive OZNE? Ja za mog života sigurno, ali i za njegovog možda i neće. Kako je krenulo? Ja za vašeg sigurno da neće. Silvija, vodite neku emisiju u budućnosti kada ćete govoriti o tome. Da. Da vam kažem, što se Marka Miloševića tiče, to je period 1997. 2001. Imao je neko tamo fizičko neko sukobe sa nekom dvojicom i tako dalje. To je zastareo. Pitali su me svi sad redom da li može da se vrati. Dvojica od Paraša. Da. Ali to je zastareo. Pitali su me da li može da se vrati. Pa da vam kažem, ja sam gledao jutros. Zato što jedan od mojih ljudi je branio u toj grupi. I advokata iz moje kancelarije. Gledao sam. To je 1997. do 2001. 2010. je razdvojen postupak, izdvojen postupak presudom od odlukom Vrhovnog suda protiv Mire Marković i Marka Miloševića, koji su optuženi za podstrekavanje na zloupotrebu službenog i odgovornog lica. E sad, zastarelo je za odgovorno lice. Nije zastarelo za službeno. To je znači u odnosu na Kertesa koji je bio službeno lice. On je jedan od njih koji su bili optuženi. Neki su pomrli, neki su završeni. Ali treba reći, je li tako, tu se radi o švercu cigareta? Pa da, o švercu cigareta, zloupotrebi, unošenja, davlje i tako dalje.
Pa da, organizovani kriminal, ali, učešće u organizovanom kriminalu, tako je definisano. Ne može da se vrati jer je zastarelost jako dugačka. Ako je službeno lice. A ako je ovo drugo... Znate kako, sad ali da li je onda ispravno reći da je on na Interpolovoj potarnici? Jeste. Znači još jeste, tako još uvek je. I šta onda to znači? Pa Rusi nisu dali, pa i Mira Marković je bila... Šta znači? To znači da kada bi se, ne bi se u stvari ni pojavio u našoj zemlji, jer bi bio uhapšen i to zna i zbog toga nije tako ovde. A ja lično i mislim da je to dosta i politički urađeno, da bi se, jer nikome nije odgovarao u tadašnjoj vlasti, da je Mira i Marko budu tu. Ja mislim da nikome nije odgovor. Ni opoziciji, ni poziciji. Da, u tom trenutku. Da, i vlasti. Znate kako, ima još jedna stvar veoma bitna. Vi ste malo pripomenuli na otvaranju emisije kako gledamo na Marka Miloševića kao sunarodnika. Ali javnosti treba podcrtati jednu činjenicu, a to je da je Marko Milošević uzeo rusko državljanstvo. I Marko Milošević sada u ovom govoru isto govori... Ne, u ovom isto govori pobedit ćemo, misleći na Rusiju. I govori o tome da treba Rusija da sad vidi ovaj primjer... A šta je sa njegovim srpskim državljanstvom? Pa ja pretpostavljam da ga se odrekao ako za Rusiju. Ne znam da li ima dvojno. Tamo, kad je da. Dakle, da nema dvojno. Ne može da ima dvojno, mora da se odrekne svog. Mora da se odrekne svog. Tako da to, pazite, tu je nekoliko nivoa zaista simbolički ovako gledano problema. Videli smo taj snimak i videli smo tu fotografiju gde je Marko ispred zastave ove moderne Srbije koju smo uspostavili, mislim, zastavu kada je on otišao iz zemlje, kada je njegov otac pao sa vlasti. Tek tada je ta zastava sa našim istorijskim grbom i sa našom simbolikom. On je otišao praktično dva dana posle 5. oktobra, već je 7. oktobra. Ali pazite, sa našom istorijskom simbolikom zastava znači biva proglašena u toj novoj Srbiji bez Miloševića porodice. Dalje. Pored njega je čovjek... To vidite kao svojevrstan paradoks. Apsolutno. Kruna se vidi čak iznad glave. Zatim, pored njega je čovjek koji vodi ove noćne vukove i koji pokazuje tri prsta raširena koji su bili simbol srpskog pokreta obnove. I dalje su simbol srpskog pokreta obnove. I zbog koga je srpski pokret obnove bio prokazan i Vuk Drašković kao ustaša, kao nacista. Ne, Brana Crnčević je dokazio da su to ustaše dizale tri prsta na zaklinjanju i tako dalje. Mi dan danas imamo ljude koji će da dižu tri spojena prsta i da napadaju nas koji ponosno i dalje podižemo tri prsta kao simbol našeg otpora, baš Miloševiću. A vidjet ćete eto čoveka koji stoji pored Marka Miloševića sa tim simbolom. Vidjet ćete naravno i Novaka, vidjet ćete sve sportiste, vidjet ćete da je to postao simbol Srbije. Ali opet kažem, to pokazuje Rus koji stoji pored ruskog državljanina. I kad su naši odlazili sa Kosova, isto su pokazali. I kad su iz hrvatskog ratišta isto je bilo tri prsta i tako. Tako da jednostavno mnogo simbolike koja zbunjuje i to je taj galimatijas koji je potpuno neverovatna stvar još od 90. na ovamo. Vi kad slušate i Miloševićev govor, onaj za koji mnogi govore vizionarski i sve, gde on govori kako će se izgubiti nacionalna karakteristika naroda ako pobedi marionetska vlast i tako dalje. A pazite, sve vreme vladavine Slobodana Miloševića mi imamo nacionalne simbole Hej Sloveni, jugoslovensku trobojku, baštinimo nešto što nije bilo toliko nacionalno srpsko. Znate, i onda slušamo taj govor i ovde se danas promoviše to kao ikona borbe za srpsku nacionalnu stvar. Ja uopšte ne verujem da se Milošević borio za srpsku nacionalnu stvar. Dobro. A ako se borio pogrešno, se borio i izgubio je sve što se borio. Ne znam, ipak da pustimo vreme. Ali ja lično mislim. Ovo govorim politički, ne isto. Ne, naravno. Tako je. Ali ja direktno... Ja nisam nikad glasao za Slobodana Miloševića. Evo, ja sam član SPS-a, ali nisam. Pa nije bio kandidat tada? Ne, nije dobro, ali nisam bio za njega. Ne. Da, do tada niste bili u SPS-u. Ni sada ne znam da li bih glasao za njega. Zato što mi se nije dopadalo apsolutistička vladovina njegov. Ne sviđa mi se nikod koga to. Kad ja sam stvorio advokatsku kancelariju Fila i nisam nikad rekao ja, nego sam rekao mi. Mi smo to. I uvek ste pominjali oca. Tako, i uvek oca, naravno. Nije to tek tako. I ona priča o slobodi. Dakle, kada je ikona slobodarstva Slobodan Milošević, mnogima, ipak treba imati ono što ste vi u jednoj emisiji gde smo bili zajedno govorili gde počinje i gde se završava sloboda. Pa to je Volter rekao. Da vaša ljudska prava se završavaju vrhom vašeg nosa. Odatle počinju tuđa.
To je, ja... A to se u politici isto mora primjenjivati. Mrka je hteo da se podigne spomenik Slobodanu Miloševiću ispred SPS na Studentskom trgu, tačno da vidi Zorana Đinđić. Da. Da. Koji bi trebao, ali da bude ovaj... Ali on nema ni tog spomenika. A nema ni ovaj. Nema ni jednog, ni drugog. Nema ni spomenika, pazite, ali to kad pogledamo istorijsku ocenu... Vreme. Nemamo, ali pazite, nemamo spomenik ni kralju Aleksandru Prvom Karađorđeviću. Dobro, to njemu je prošlo nemamo, vreme, treba. Ali pazite, nemamo recimo spomenik koji bi isto bio potpuno, kad pričamo o spomenicima i velikanima, spomenik kralju Aleksandru Obrenoviću i kraljici Dragi, da, to bi trebalo... da operemo neki svoj greh kralja ubistva, koji zaista i dalje živimo. Evo sa čime se nećemo nas dvojica složiti sigurno. Ja sam zato da se podigne spomenik Miloševiću, ne samo zato što on vredi ili ne vredi, nego zato što je jedini predsednik koji je, da ne kažem, prodat, kao što ja tvrdim, nego predat i izručen u Hagu. Nijedan predsjednik Republike ni u jednoj zemlji sveta nije dat negde. A ovo je sigurno dat. Da iz Ruande nije. Ali da li za to treba vreme o kom da govorite? Da bi se videlo ili ste za to već uvereni da sada već može da se zna da je dobro? Toma nije uveren. Ja sam rekao za 20-30 godina. Za vreme. Kažem, uveren je za vreme, da treba da prođe vreme. Mora da prođe. Da bi nešto. Pa evo, da bi se odlučilo. Za Tita. Evo, znam za spomenik. Je bilo Titovo Užice. Ona je onoliki spomenik Titu. Slonili su ga i sklanili ga sa strane. Pa jeste se zvali Titovo Užice? Pa po kome ste se zvali? Slavite da. Promenili su i naziv. Treba da staviš to. Pa da vidimo da li je spomenik sramoti što ste se zvali Titovo Užice ili nije. Dobro, sve možda je nekome da... mesto u muzeju ipak. Da, dobro. Možda ne baš na ulici, možda ne baš na trgu, možda ne baš na javnom prostoru, tako. Izvukla sam ovde komentare ljudi koji su davali svoje mišljenje kada je reč o spomeniku i najprije sam izvukla one koji se protivi, pa da čujemo zapravo šta su oni rekli. Bili su veoma oštri, ali sam to planirala da ostavim samo za drugi deo emisije, da pričamo o toj inicijativi ovde, da bismo sada zaokružili ovaj deo iz Moskve. I čućemo šta je Marko Milošević rekao prilikom otvaranja, dakle njegov citat sada. Ребята, kao što je na ovoj tabli napisano, mi smo nažalost bili proba onoga što se dogodilo u Rusiji i što se sada događa u Ukrajini. Jugoslovenska kriza, jugoslovenski ratovi su isti, samo je ovo sada u Ukrajini ubrzana varijanta. Mi smo nažalost bitku izgubili, ali rat, nadam se da nismo. Na našim greškama i našoj sudbini Rusi su naučili lekciju i pobedit ćemo. Za pobedu. E, gospodine Cvetkovićku, govorili ste o paradoksima kada je reč o ovome, ali da govorimo sada o terminu i o simbolici. Da li vidite neku vrstu simbolike, kao što su mnogi videli, da se u trenutku i rata, agresije Rusije na Ukrajinu, delikatne situacije na Kosovu i Metohiji, opšte podeljenosti, dešava upravo ovo otvaranje? Jel vidite neku poruku prikrivenu? Pa, spomenik je otkriven u sred, znači, te zemlje koja trenutno ratuje protiv svoje bratske zemlje Ukrajine i spomenik je otkriven da bi u stvari podstakao tu tezu i tu konotaciju borbe protiv NATO-a. Jer i u Rusiji je realno sve to što ste pominjali isto, i sankcije i bombardovanje. Oni imaju tu informaciju, mislim građani Rusije, imaju tu informaciju o stradalništvu Srbije od NATO-a, od zlog Zapada. Nije rat. Da. I kod njih nije. Da. Od zlog Zapada. I onda je tu dobro došla ta priča, čekajte, pa ko je vodio tada tu zemlju? Aha, pa Slobodan Milošević, pa hajde da mu podignemo spomenik. S druge strane, siguran sam da tu postoji i taj politički establishment koji je u konekciji. Znate, Marko živi 20 i kusur godina tamo. Veliko je pitanje i kako uspeva, kako uspeva da angažuje, znači, eto i Gradenović, naša da napravi, ko je to platio, ko je to uopšte pokrenuo celu inicijativu i zbog čega. Sa druge strane, pazite, ta zemlja, kažem, pomenuo sam rat, ali ta zemlja inače sa Vladimirom Putinom na čelu ne baštini sad neke preterane vrednosti građanskih sloboda, prava, u svo dužno poštovanje, čak da budemo onako potpuno objektivni i potpuno realni, naprosto ruski narod, evo, sad u ovom ratu ne sme da bude protiv rata, ne sme da protestuje protiv rata. Vi ste za vreme Vijetnamskog rata imali u Sjedinjenim Američkim Državama ogromne proteste, snimali su se filmovi, predstave, bilo je i... Da, ne, ali pazite, bilo je i reakcije države, naravno, i na te proteste i svakakvih policijskih aktivnosti i sve, ali je bilo. Vi sad
sada, recimo, u Moskvi možete samo da dobijete zatvor. Ne možete ni batine, nego zatvor, ako ste protiv rata. Znači, ja sam teoretski protiv svakog rata i samim tim je taj nedostatak slobode, da iznesete svoje mišljenje, koje ne mora da bude identično predsednikom, koje ne mora da bude identično lideru, koje ne mora da bude identično većini. Znate, to je nešto, vi protivnici, mislim vi, protivnici demokratije zapadne, protivnici zapadnih vrednosti i svega, non stop traže upravo primjenu tih pravila na sebe. I to je jedan onako isto paradoks. Znate, govori se o tome nema slobode na zapadu, ali zato ćemo ukinuti svu slobodu na istoku i promovisati to kao slobodu. Kažem, mnogo je potpunih nejasnoća. Zato što je pravo jačeg. Da. Ali prosto moramo da vratimo se, neka je pravo jačeg tomo, ali prosto mi moramo da neke ideale non stop promovišemo i da non stop pričamo o tome šta je ipak pravo i pravda. Kao što znamo, nisu isti. Ni ne dodiruju se često. Ali se teži. I uvek se teži. Pravda je na onom svetu. Da. Kod Boga je pravda. Ali dobro je drugo. Ali pazite, prirodni zakoni su ipak Božji zakoni, pa pokušavamo da ih primenimo i tako dalje. No, da se vratimo ovoj temi. U Moskvi, na kraju kraja, izgleda pravo mesto da bude taj spomenik. Baš danas i baš sada. I neka je tamo. Što se tiče spomenika u Srbiji, mišljenje Srpskog pokreta obnove kao nekoga, upravo to. Možda kada prođe vreme, kad nas ne bude, ako nas ne bude, znate, pa se deca pobijenih ljudi ne budu sećala svojih roditelja, što nisam baš siguran da tako lako može da prođe. Kada se niko više ne bude sećao ubijenog Slavka Ćuruvije, kada se više niko ne bude sećao mnogih drugih zločina koji su se na prostoru od Triglava do Đevđelije dešavali, kada se ne budu ljudi sećali ničega od toga, pa možda onda Slobodan Milošević i dobije neki oreol sveca. Mislim da to se neće desiti. Pa, znam, mnogo je. Zaista, ali pazite, zaista... Figurativno možda. Ne, pazite, spomenik dižemo na neki način nekome kome treba nacija da se oduži. Ja ne vidim i danas, evo, koliko god pokušavao stvarno da budem objektivan, i ajde da se izmestim čak i svoje stranačke konotacije. Ja ne vidim kada podvučete crtu i kada vidite Srbiju 2000-te i kada vidite Srbiju 1990-te, ja ne vidim da je Srbija napredovala u tih 10 godina, ama ni u čemu, ljudi. I to je posledica vlasti koja je bila. Da li je kriv? Ne znamo. Nek se utvrđuje. Da li je odgovoran? Apsolutno. Znači, prosto, apsolutna odgovornost čoveka koji je rukovodio, kao što ste vi rekli, gospodine Fila, autokratski. Vi ste to rekli. Ako je autokratski upravljana, onda je odgovornost na tom čoveku i tom kružoku ljudi koji je oko njega. Nažalost, videli smo, završio u Hagu. Moje mišljenje je bilo da bi bilo bolje da je osuđen u Srbiji za sve ono što je urađeno pogrešno. Ali, sa druge strane, mi vidimo da evo i dan danas ne bi bilo pravednog suđenja u Srbiji. Ne znam. Ili bi bio osuđen, pa bi svi govorili politički osuđen, kao što govore i za atentatore na Zorana Đinđića. Ili bi bio pušten kao opet ikona slobodarstva. Ne bi moglo da se... Ovako. Ko Slavka Ćuruvije nema pravosnažne presude. Pa dobro, možemo mi naš pravni sistem... Pa njegova žena, njegova kaže da nije taj. A otkud znam. A ona je bila oborena, je li tako? Pa dobro, ne znam. Vidjet ćemo pravosnažnu presudu. Pustimo presudu, da. Ali ovo, postoje pravosnažne presude za ovo. Ja sam branio, ja... A za Ibarsku? Da, i za Ibarsku magistralu. Ja sam u jednom delu branio Radeta Markovića. Ali sam bio u Hagu i onda sam jedno vreme radio koliko sam mogo. I onda sam otišao za Hag i nisam mogo dalje da branim. Branili su Goran i Dule Mašić. Ali to je pravosnažno završeno i ne znam šta je i kako je. Ali presude su takve. Kada Marko Milošević ovde kaže rečenicu čuli smo sve, ali ova posebno jugoslovenska kriza i ratovi su isti, samo ovo sada u Ukrajini ubrzana varijanta. Ne, to je pokušaj upoređivanja Jugoslavije. Zašto to radi? I Rusije. Pa zato što isto... Za koga radi? Pa evo da vidimo ovako. Za svoju zemlju. Koja je Ruska federacija? Pa da, Ruska federacija ne priznaje da je u ratu. To je ograničena vojna operacija. Putin je pred 2-3 dana... Premda, izvinite, ali Šojgu je, mislim, već počeo da koristi termin rat. Mada je i Putin u jednom trenutku jednom samo rekao rat. Rekao Putin pred 2 dana da ne treba mobilizacija, jer je dovoljno ovo što imaju. Pa imaju plaćenike Wagnerove, imaju Čečene. Ne vidim Ruse da su u toj celoj priči.
sve manje odbrana ima... Odbrana pravoslavlja. Da, da, odbrana pravoslavlja je, koja opet nije najjasnije. Kako pravoslavlje braniš od pravoslavlja? No, mislim, ima dosta toga nejasno u celoj priči, ali najbolje je govorio papa što kaže, da nije to tako, tek tako Rusima palo na pamet da napadnu, jer je i NATO kriv zato što se širio na istok, a Gorbačovo su objasnili, obećali da se neće siriti, a šire se. Ali se to očekivalo, moramo biti pošteni, očekivalo da Rusija bude isto deo zapadnog sveta, da tako kažemo, odnosno da bude na istoj frekvenciji, pa, samim tim bi onda to potpuno drugačije ceo svet. Pokušavali su da ratuju i Patton je hteo da ide na... Da mi nije ni bitno, da se vraćamo isto. Da, da vidimo mi od čega živimo sad. Da. To je bitno. Ali od spomenika ne. Od spomenika ne. Da čujemo šta su rekli i drugi ljudi povodom otvaranja ovog spomenika. Evo, govorio je Nenad Čanak i bio je veoma oštar. Recimo, i to ćemo pogledati, a što se i očekuje, dobro. A pogledat ćemo u priči novinarke Teodore Pivljanin. Marko Milošević pobegao je iz zemlje nakon što je 5. oktobra 2000. godine svrgnut njegov otac Slobodan Milošević. Kada je napustio Srbiju, njega je bilo skoro nemoguće videti u javnosti, ali ovoga puta Marko Milošević je snimljen na otkrivanju spomenika svom ocu. On se obratio okupljenima ponavljajući reči svoga oca zapisane na spomeniku. Kao što je na ovoj tabli napisano, mi smo, nažalost, bili proba onoga što se dogodilo u Rusiji i što se sada događa u Ukrajini. Jugoslovenska kriza i jugoslovenski ratovi su isti, samo je ovo sada u Ukrajini ubrzana varijanta. Mi smo, nažalost, bitku izgubili, ali rat, nadam se, nismo. Na našim greškama i na našoj sudbini, Rusi su naučili lekciju i pobedit ćemo, za pobedu. Marko Milošević ostao je ozloglašeni simbol 90-ih. Njegovo ime našlo se na nevidljivoj Interpolovoj poternici zbog sudskog postupka koji se protiv mladog Miloševića poveo zbog sumnji u umešanost šverce duvana od 1996. do 2001. godine. Osnivač Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenad Čanak naglašava da je licemerno što se lice sa poternice slobodno šeta Moskvom. Pitanje je zašto nije on izručen. Drugim rečima, sada bi trebalo da ministar inostranih poslova ode kod ruskog ambasadora i uloži protestnu notu zbog toga što je viđeno lice u javnosti koje Srbija potražuje. Iako je Milošević kao lice sa poternice slobodan u Rusiji, mi kao suverena država imamo obavezu da se ne mešamo u unutrašnja dešavanja u drugim državama, kaže Uglješa Marković iz Socijalističke partije Srbije i dodaje da Marko Milošević privlači pažnju javnosti zato što je sin Slobodana Miloševića i da je očekivano da se on pojavi na otkrivanju spomenika. Pojavio se prirodno na spomeniku Slobodanu Miloševiću, spomeniku koji simbolizuje činjenicu da je Slobodan Milošević bio prva žrtva, tako da kažemo, globalizma. Interesovanje domaće javnosti i međunarodne javnosti, kad je u pitanju Marko Milošević, se crpi upravo iz onoga što jeste i što je bio i što predstavlja Slobodan Milošević. Spomenik Slobodanu Miloševiću u Moskvi jeste plan da se ona pokaže kao zaštitnik vrednosti na kojima je navodno vladao Milošević, smatra Čanak. To su nasrtaji na kompletno okruženje, proizvodnja ratova, desetine pa i stotine hiljada mrtvih. Ukoliko bi se Marko Milošević pojavio u Srbiji, on bi automatski bio uhapšen jer je za njim na snazi poternica Interpola. Teodora Pivljanin, Kurir televizija. Dobro, kao advokat, apsolutno stručan, poznat, jedan od najboljih kod nas u zemlji. Nenad Čanak je rekao rečenicu da bi mogao da bude izručen i naravno znamo da ako je Srbiju, ali kaže lice sa poternice može da bude uhapšeno i tamo prema nekim mehanizmima. Šta biste vi rekli o tome? Ali ruski državljanin, a ni jedna država svog državljanina ne izručuje. A Čanak je učestvovao u izručivanju Slobodana Miloševića Haku. Ali dobro, dakle, međunarodnom tribunalu. Međunarodnom tribunalu. Razlika. Po meni ni to nije trebalo, ali nije. Ali je razlika ipak. Dakle, razlika jeste. Jeste. Pa ja sam osporio i vrednost tog suda. Zato što Savet bezbednosti, koji je pomoćni organ Generalne skupštine, ne može da osniva svoje pomoćne organe. Ali nije ni bitno. Ali to je debata pravnička koja traje već i trajeće. Trajeće.
Dakle, on je dobio rusko državljanstvo. Znači, Rusija ne može da izruči svog državljana. Prema tome, Čanak priča kao i obično napoved. Dobro. A Srbija, da li bi mogla da sprovede ovu poternicu prema ruskom državljaninu? Je li bi bilo šta promenilo u postupku to što on više nije srpski državljanin? Kad da. Bi došao, ne, kad... ne. Rusija ništa ne menja to što je on zamenio državljanstvo prema ovome. Kad bi došao u Srbiju, dakle, bio samo uhapšen, teritorija. Bio bi uhapšen u Srbiji, zato, ali izvojen je postupak. On kad bi se vratio, obnovio bi se postupak protiv njega sa tim što bi za neka dela bilo zastarela, za neka nije. Ali bi svakako bio uhapšen u tom slučaju, bio uhapšen, ali verovatno i da se pojavi u nekoj drugoj zemlji bi moglo se dogoditi, ali to je pitanje sada same poternice i sistema policijskog i tako dalje. Ko je nadležan? Ali ono što isto treba ovde pomenuti, to je da gospodin Čanak je u suštini uputio političke poruke koje zaista, ne, ali pazite, zaista malo zbunjuju. Šta se čekalo i zašto se čekalo da Marko Milošević uzme azil u Rusiji? I šta se čekalo i zašto se čekalo da dobije državljanstvo u 2014. Mislite da je tada propuštena šansa da se uvavi ono što bi trebalo prema... On je otišao u Rusiju kao slobodan čovjek. Koji nije ni potom... Tek je pokretana istraga posle. Tek kasnije. Dakle, ne znam kad je dobio državljanstvo Rusije. Kažu 2014. Ne znam. Da, ne znam ja, to sam pročitao kao podatak. Ta godina se pominje u medijima i to ono što mi znamo, 2014. Ali pazite, ako je to istina, opet kažemo, onda zašto... Ali Rusi su odbili da izruče i miru. I miru, tako je. Mira Marković je umrla, pa o njoj Čanak ne priča. Ali šta ste čekali do sada? Ali ona uzela državljanstvo ili... Ne znam. Mada je tada bilo reči da je o Miri Marković povučena poternica Interpola. Oni su poslali, jer izvojen je postupak zato što su van zemlje. Da, ovima je moglo da se sudi u zemlji, a ne može napolje. Da li vidite, Nenad Čanak je govorio i za naš list Kurir i za tekst koji će izaći sutra, a bavi se istom temom. Ovde je bio još možda oštri i kaže da je otkrivanje spomenika vrhunac cinizma, da je Slobodan Milošević bio balkanski kasapin. Previše reči je. Pre naglašene reči. Ali to sam u stvari htjela da pitam. Dobro. Jedni i drugi. Ovo će biti najsramotnija skupština koja je ikad postala. Evo to vam ja kažem. I ne, dopalo si ili ne. Samo se vratimo u 1991. Ovo pljuvanje međusobno, to je strašno. Ja, znate, Tomo, vratimo se u 1991. kada smo bili daleko oštri, daleko suprotstavljeni, imali potpuno različite političke ideje. Ali nije se ovako. Vodio se rat na granicama Srbije, tako reći. Na 100 km odavde su se čuli topovi. Ali, znate, nije bilo toliki... Ne. Nije bilo tako... Ovo je uvreda, deca... Protest preti se deci. Ma drugo je strašno. Drugo, pazite, i tu ja stvarno, evo, kao neko ko je iz Srpskog pokreta obnove, prosto mi je neshvatljivo da nijedna politička stranka ne traži upristojavanje političke stranke. Mada, moram da dodam, gospodine Cvetkoviću, zato što iz iskustva ovde razgovaram s ljudima koji dolaze iz političkog života. Oni, makar govoreći javno pred kamerama, oni to zagovaraju. Međutim, na delu se to ne dešava. Oni svi kažu. Nije tako da... Svi zagovaraju pristojno ponašanje. Pre neki dan, juče, je govorila Dubravka Kralj. To je ona poslanica naša. I sa pravnog fakulteta, vaša koleginja. Opozicija je pohvalila nju. Nije upotrebljavala reči balkanski kasapir. Eto, mi smatramo i insistiramo na tom. Da ne učestvujemo. Nismo mi došli u parlament da se bijemo tamo. I da vređamo na ljude. Niti želimo da nas vređe neko. Pazite, vi i ja se sigurno nećemo složiti oko mnogo čega. I u startu se ne slažemo oko mnogo čega. Ali zaista nećemo se sigurno potući. A druga stvar je, doći ćemo, ako slušamo jedni druge, doći ćemo možda i do nečega što nam je zajedničko. Znate, ali svakako Slobodan Milošević nam je zajednički zato što smo ga svi doživjeli. Moj ugao posmatranja je potpuno negativan, Tomin je verovatno polu negativan, polu pozitivan, ali opet da kažemo, činjenično stanje bih ipak uvek iznosio kao merilo koje možemo da primenimo već sada, a naravno uz to davanje vremenskog prostora da vidimo šta će da kaže istorija.
opet kažem, mi smo evo sad pre neki dan imali i godišnicu ubistva kneza Mihajla Obrenovića i opet pomenutih kralja Aleksandra i Drage Obrenović. Znači, mi imamo još uvek ni to, ali pazite, ni to nismo razjasnili sami sa sobom. Mi imamo toliko... Uloga Apisa je sporna, na primjer. Toliko imamo prizivanja na nacionalnu istoriju, na ponos naš nacionalni i tako dalje. A mi našu nacionalnu istoriju u stvari niti proučavamo, niti joj zaista prilazimo kako treba, niti odbacujemo lažne mitove, niti na kraju krajeva promovišemo stvarno šta je bilo dobro kod svakoga od tih istorijskih ljudi. I tu moramo zaista da počnemo da se malo drugačije ponašamo i kada gledamo te ličnosti koje su eto obeležile neki period, kada govorimo o Slobodanu Miloševiću, ja uvek govorim ipak mnogo više ne samo o njemu, nego o celom tom periodu i celom tom režimu. Znate, kada vi doživite da vas policija juri, batina, da vam puštaju vodene topove na vas, zato što iznosite suprotno političko mišljenje, jer nema tu ni terorizma, nema, mislim, sa strane opozicije tadašnje, nema terorizma, nema rušenja ustavnog poretka. Dobro, ubijen je onaj u narodu radikalskoj. A to je bilo posle, da, to je bilo kasnije. Ja govorim o 90-ima, kada, znate, mi pokušavamo da objasnimo da je posao državnika tadašnjeg, da Srbiju, Jugoslaviju, koja je još uvek kao SR Jugoslavija postojala, da zaštiti. Podsjetiću, to je problem. Zaista moramo podsjećati ljude i na te sada već istorijske stvari iz 90-ih. Patrijarh Pavle, u koga opet većina Srba se kune kao živog sveca, je u jednom momentu 92. pozvao Slobodana Miloševića da podnese ostavku i zaštiti Srbiju. Da li je palo Slobodanu Miloševiću napomen da tada priča o nacionalnim veličinama i o vrednosti hrišćanstva i pravoslavlja i Srpske pravoslavne crkve? Ne, naravno. Nije podneo ostavku. Kada su akademici razgovarali sa njim, on im je 92. poručio, vi ste za mene isto što i zemljoradnička zadruga. Poštujući demokratsko pravilo, jedan čovek, jedan glas. Ali, molim vas, da li je to razgovor jednog državnika sa tim ljudima? Osnovna stvar je, ono što se zaboravlja, dovodi do besa. Imali smo dve tragedije, naročito ovo u školi. Umesto da se ujedinimo u bolu, u nesreći, i da nekako, barem upristojimo rečnik. Nije važno šta ko govori. Ali svako ima pravo na svoje mišljenje. Mi koristimo to za političke obračune. Devetoro dece. Nevinih života. I ovi su u Mladenovcu, ali ubio ih je ipak odrasto čovjek. Mlađe punoletno lice, ali sve je. A to je tragedija svoje vrste. Tragedija svoje vrste. A ovo je strašno. I umjesto da se ujedinimo oko toga, pa bar da se upristojimo. Ne mogu ja da vama argumentacijom koji, znate, to se uzbuđuje se oko toga. Znate, u kafani, kad on mu kaže nema argumenta, e pa ti da se nosiš u... I to moj argument glavni. Pa ne može to tako da se razgovara. Ne ide to. Da se nadjačavamo, da. Da. Ali pazite, ovde mora ipak da se pomene jedna stvar. Mislim da građanska reakcija i mislim da ljudi su potrešeni zaista. Pa kako ne? I mislim da zaista, bez obzira na političke trzavice opozicije sa vlašću, vlasti sa opozicijom, mislim da građani jesu ujedinjeni. I mislim da to, znate... Nema i političari mora da su ujedinjeni. Da, ali političari bi morali da shvataju šta je interes građana. Da vidimo šta ćemo s tim Kosovom. Ja kažem da smo mi krivi što smo preneli mladoj generaciji. A zatekli smo od prethodnih. Nismo rešili pitanja Kosova i Metohije. Nismo. A držati nerešeni problem je u stvari mnogo veći problem nego... Ne, ne, to je proizvodnja većeg... U ono vreme, kad je bila SFRJ, $1 milion je dnevno trošen za Kosovo. 1 milion ondašnjih dolara. Ne ovo sada. A sada? To je jedno 5 puta. E, sada ne znam koliko košta. Ali ne vidim rešenje. To je suština. Ali ne vidim ni da su mladi krenuli oko toga. Uglavnom, ja kad slušam te skupštinu i kad uopšte slušam političare, onda su te užasne reči, pobiću ti decu, brata, majku, oca, ne znam koga, ne možda verujete da čujete. Ja moram priznati da ponekad je onda bolje ne gledati skupštinu. Da, da je to i ne gledati ponekad. Jeste tako? Da. Jer ja kao... Eto, ne znam, ajde da pogledam. S tim te ljude znam. Bio sam poslanik prošli put i hvala Bogu da sam odbio da budem i sad.
Ne pada mi na... Možda biste doneli malo dostojanstva? Pa ne, vjerovatno bi se nervirao sam. Da, ali... mislila sam za posljednjih 5 minuta nekako da još samo malo pričamo sada o onoj inicijativi za spomenik Slobodanu Miloševiću ovdje u Srbiji. Jasno je sasvim ono što ste se složili da je potreban protok vremena. I da se nećemo složiti oko toga. I da se nećete složiti možda oko toga. Međutim, evo, neki su joj karakterisali kao krajnje neprimerenu, nezakonitu čak, a ako bi se Slobodan Milošević pravio u vidu spomenika, ispod bi trebalo da piše zlo, propast Srbije, primitivizam. Neko drugi ipak kaže čoveku spomenik koji je na nas išao pištoljima, vodenim topovima, tenkovima i ubijao na ulici. Samo bi ga srušio. Pa sve nije, to stvara sada... Niko nije. Pa nije da nije to. Pa nije ubijen. Da nije Peđa Starčević za vrijeme kontramitinga. A, dobro. A pucanju Ivicu Lazovića... Baš sam danas čitala o tome. Dobro, sve jedno nije ni trebalo ni vodeni topovi. Pa naravno, već je i to dovoljno. Tako je. Vratimo se sada. Šta su onda, gospodine Cvetkoviću, vaši najveći argumenti za ne? I čućemo od vas, gospodine Fila, šta bi bio argument vaš za da? Za ne. Pa prva stvar i osnovna stvar je, opet ću reći i ponoviti, ne vidim ni jedno dobro delo u toku 90. godina da je učinjeno za Srbiju i srpski narod. Znači, sve što smo ostvarili u 19. veku, sve što smo ostvarili početkom 20. veka je izgubljeno 1990. do 2000. Svi naši istorijski porazi koji se dešavaju i danas su posljedica tih 10 godina. I naravno posljedica onoga što je loše rađeno i pre toga. Ali moramo biti potpuno objektivno gledati činjenicu da tih 10 godina, kada smo, opet ću ponoviti, ne mi, nego kada su režim i vlast opljačkali sopstveni narod, uvođenjem zajma za preporod Srbije, koji nikada nije vraćen, dodeljen je ko zna kome i na koji način, kada su uveli piramidalne strukture Dafimed banke i jezde Skandika, Jugoskandika, kada su na ulici pustili dilere deviza koji su nam pouzimali onih 5 maraka koliko iznosila plata običnog čoveka, profesora, recimo i tako dalje, tih 90-ih, odnosno 92. treće, sve do Dedavrama 94. Znači, neko je ovaj narod osiromašio, neko je ovaj narod... Pod njim je bilo i Dedavra. Tako je, ali kažem, neko je u tih prvih 3-4 godine osiromašio ovaj narod, gurnuo ga u rat, srušio Jugoslaviju. Sada tu možemo pričati o uticajima i drugih. I sigurno da je bilo ratnih vukova i u Zagrebu, i u Sarajevu, i svugde drugde. Sigurno da je i Crna Gora učestvovala u bombardovanju Dubrovnika. Sigurno je da su srpske vojne trupe bombardovali Sarajevo. Sigurno je da su mnogi sa ratišta došli i pokrenuli biznise ovde i da sada žive mirnim životom i uglednim građani i tako dalje. I ja ne vidim da uopšte možemo da nekome odamo priznanje zato što je našu državu tada gurnuo na stup srama protiv čitavog sveta. Jer to je ovo što je Toma pomenuo. Znači, i Rusija, i Kina, i ceo svet je nama uveo sankcije. Jel nemate ni jedan argument za da? Za da. Evo ovako ću vam reći. Ali kratko, pošto je još minuti. Vrlo kratko, znači šta je poenta? Naravno da je Marko Milošević bio na otkrivanju spomenika svom ocu i sasvim je to logično. To je neki ljudski moment koji priznajem i to je normalno. Ali, molim vas, ne znamo, Toma Fila je pomenuo, ne znamo gde je grob generala Dragoljuba Mihajlovića. Ne znamo gde su grobovi desetina hiljada ljudi pobijenih od 44. do 46. Ne znamo i sada treba da žalimo čoveka koji je od 90. do 2000. upropastio moju generaciju i mnoge druge generacije, proizveo toliku nesreću na prostoru bivše Jugoslavije. Ja ne vidim ni jednu za. Da li vi vidite za? Pa evo, samo sam zaboravili ste da pomenete Dejtonski sporazum. Republika Srpska postoji zato što je Milošević bio tam. Ali bi možda Jugoslavija postojala kao konfederacija da Milošević nije bio tu? Ne znam. Pa možda, ovo vam kažem. Bila je priča o raspadu Jugoslavije, da ostanu Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Makedonija i Srbija. On je meni rekao da ni to ne bi opstalo. Ne bi opstalo, ali možda ne bi bio rat. Da se razumem. Prvo ovako, ne znam. Možda bismo kao Češka i Slovačka mogli da se... Ne znam, ne verujem da smo mi takvi. Jer nismo Česi i Slovačka. Ratuje stalno, to je nama rat u krvi.
Na svaki 20 godina mora da ratujemo nekako. Pa baš i ne moramo. Ne baš i ne pa ne i 1804. Smo počeli. Prvi mi, onoliki sultan. Da zaključite izme. Evo da zaključim ja. Bio je predsednik SPS, bio je državnik. Vodio je narod u raznim teškim trenucima u kojima je bio. Ja sam bio napadan kao predsednik komore da sam nacionalista. Ja koji nisam uopšte Srbin. Znate, prema tome kako mogu da budem nacionalista. Ali je i Slobodan Milošević bio je komunista do kraja. A komunizam nije nacionalizam. Znate, to nema. Upravo tako. Ja mislim, bio je predsednik SPS-a, predsednik države. To su kvaliteti kojima se mora odati priznanje. Za muzej. Dobro, nije. Za muzej. Zato bi treba da se podigne spomenik. Videćemo za 20 godina. Možda je upravo i najbolje to što ste vi rekli da će protok vremena samo jedan sad. Ali da podignemo prvo spomenik kralju Aleksandru Karađorđeviću, kralju Aleksandru Obrenoviću i kraljici Dragi, pa onda da polako stignemo. Ne znam za kraljicu Dragu koliko treba, ali da operemo zločin, da operemo zločin. To može. Hvala vam najlepše. Izručivanje Slobodana Miloševića tvrdi da je to najveći zločin. Pa nije ostao živ, izvinite, kad je otišao. Da, a kraljica Draga i kralj Aleksandar nisu ostali. Umro je u zatvoru od... Hvala vam što ste podelili vaše mišljenje sa gledalcima Kurir televizije. Hvala vam. I vidite, vrlo učitivo. Da. Vrlo. Eto, to vraća nadu za jednu dobru razmenu i diskusiju. Ja bih volio da gledalci gledaju, slušaju i da donesu sud o tome što smo rekli. Tako je. Znate, u Skupštini ja mnogo prijatelja imamo iz opozicije. I šta ja sad treba da se vrežam sa njima? Pa ne pada mi na... Da su oni ološ? Da su ovdje da izovem vucibatinama ološem ili... A to nećemo. I nećemo. Pa neću. Ni da ponavljamo. Hvala vam. Hvala vam. Gotovo ne građane. Da. Poštovani gledalci, pratili ste Usijanje. Gostovali su Toma Fila, advokat i član glavnog odbora SPS-a i Aleksandar Cvetković, član predsjedništva Srpskog pokreta obnove. Ja sam Silvija Slamnig. Ostanite uz Kurir televiziju. Prijetno večer.